Nema, Žarko, ne možeš ti da propustiš manekenke, dobre cice, zgodne, ne vredi, džaba sve. Posla, ja sam došao što mnogo volim Mirka i nisu u kompaniju, mene mislice ne interesuje. E, čekaj, sad se mnogo praviš fin, da ti ja kažem, znači, nemoj ti te pore. Šalim se, došli smo večeras da podržimo, dakle, Mirka ovde i njegovu novu kolekciju. Naravno. Reci mi, generalno, je se desilo nekoj da si nekoj devojci onako rastrgo haljinu? Je li bilo potrebe za tim situacijama? Pa vidi, kad bi mi rekla da nosim Mirkovu haljinu, rastrgao bi je vrlo rado. Ali ne toliko što kao ja volim da rastrgnem haljinu, nego što je Mirkova, znaš, pa onda... Aha, znaš, pa, bolje iscepana, misliš da je bolje iscepana, jel? On je radio na tome, danima je to, ne znam, šio, šta je već radi, ja se ne razumem, i onda ja dođem to, pocepam i onda... Opa, a da li je bilo situacija da si nekoj devojci poklonio haljinu? Pa nisam, zato što ja se ne razumem u te stvari generalno, u haljine, u šminku, u cipele, meni ono sve jedno, znaš, vjerojatno bi kupio neku glupu haljinu, znaš, ono, koja bi meni izgledala super, a vjerojatno nije tako da nešto. A čekaj, koji je najskuplji poklon koji si poklonio nekoj devojci? Da, šta je tu bilo najskuplje što si onako odrešio kesu? Sa Instagrama što pišu, tipa, najveći poklon koji sam dao sam ja i moje vreme. Aha. Da, čanim se, ne znam, pa nisam nešto, ne, generalno kad smo kod poklona, ne... Pa nisam nešto odrešio kesu, a? To, ne obraćam mnogo pažnje, ja poklonu iskreno smatram samo vreme i nešto što ne može se vrati nekome kad to daš, to je meni najvrednije, a ono kao da ćeš da daš, mislim, super je dati ono kao neke velike pare, neki poklon, naravno, ali još se nije desila ta koju bi ja kupio takav. Jel tako? Naravno. Da, a jesi više dobijao poklone od devojaka ili si ti bio taj koji je više poklanjao i bio džek? A više sam dobijao. Više si poklanjao? Više sam dobijao. Dobijao, stvarno? Da. Šta su ti to kupovali devojke? Na koji način su te i čime su te to osvajale? Udešavalo mi se da mi stigne na kućnu adresu. Paket neki, to budu neke čokolade, medvedići, nešto, jedno su me zvali s teretani, kao imaš paket, ja rekao kakve veze imam, mislim, onaj, idem tu, ali nisam ništa naručio, oni kao ne znamo šta je stiglo, kao neki paket upakovan, rekao to je bomba, rekao bežite, ti je radno. I onda sam došao i vidio da je neka devojka poslala, pošto nije imala moju adresu, nego je poslala tu, videla gde treniram. Ali čekaj, evo, pitanje za kraj, vratit ćemo se na ono da se rastrgne haljina. Dobro. 3-4 sad da mi odgovoriš, na kojoj poznatoj pevačici bi rastrgao haljinu da možeš? A da se eto ne znate ili nešto? Teatirović je nekako. Teatirović? Da. Njoj bi, jel da? Pa da. Seksi ti je onako. To je haljina, znaš. A i ne nosi neke mnogo dugački, tako da ne bi imao puno ruke posla, znaš, tako da. Bravo. Taj koji to kreira ne bi se mnogo ljutio. Bravo, care. Evo čisto da nam pomenem, Podrum Mađić, bravo, koja je raspoložena. Uuu, bravo! Stiže, big star! Dobar dan, dobar dan! Jesi žare! Dobar dan.